Gradski odbor Srpskog pokreta obnove Sombor obeležava 26 godina od osnivanja. Tim povodom postavljen je štand na kome je deljen propagandni materijal. Kod štanda je bilo rukovodstvo Srpskog pokreta obnove Sombor, kao i brojni članovi ove stranke. Srpski pokret obnove danas obeležava 26 godina svog postojanja u Somboru i tim povodom smo izašli napolje da na neki način ne proslavimo, ali da obeležimo taj dan sa našim sugrađanima. Iza nas je velikih 26 godina borbe za principe od kojih nikada nismo odustajali, bez obzira da li je u pitanju lokalna politika, pokrajinska ili republička. Srpski pokret obnove je uvek bio na istom putu i na tom putu će i ostati. Kada govorimo o lokalnoj politici koja nas najviše interesuje, ovaj naš program je nastavak samo onoga što smo radili do sada i naši sugrađani su imali prilike da vide šta smo to radili. Mi na ovim izborima ništa ne obećavamo, već želimo samo da podsjetimo na naš rad i pozivamo sve naše sugrađane da uporede naš rad, naših funkcionera sa radom svih ostalih i to je ono na čemu se bazira naša kampanja. Potpuno sam siguran ako svi oni koji su racionalni i koji žele dobro ovom gradu, da će na sledećim izborima zaokružiti broj 2 Somboru, srcu Srpski pokret obnove, jer imamo najkvalitetnije kadrove, najbolju organizaciju i siguran sam da ćemo posle sledećih izbora pokazati šta znamo i koliko vredimo.